Pa ovo je nastavak, u stvari, pritisaka na Srbe. Kada nisu mogli ukidanjem pošti, proterivanjem Srba, uvođenjem aparhada na severu Kosova, svakodnevnim hapšenjem, hapšenjem direktora škole zbog toga što je imao pečet, onda su krenuli na sada faktički krađu imovine Pošte Srbije. Znate, oni su nam poslali pre 7 dana policija da mi ispraznimo prostore, kako praznimo naš prostor. Kad kažem naš prostor, našu imovinu. Mi smo u zakupu kod Trepče, niko nam nije raskinuo ugovor, sem što nas obavestili oko toga da će oduzimati imovinu. I danas se upali da krenu se oduzimanje imovine. Ja, da budem iskren, sam razgovarao sa direktorom radnice u Prištini, rekao sam da mi imovinu nećemo i opremu i sve ono što ima unutra da praznimo. A ako oni misle da mogu da pljačkaju, nek nastave da pljačkaju, mi ćemo se boriti drugim sredstvima. O tome smo obavestili sve međunarodne institucije. Mi smo o upadu u Pošte Srbije, u 9 Pošte Srbije i zabranu rada u Pošte Srbije i privođenjem svih upravnika pošti obavestili i Svetsku poštansku organizaciju i Pošte Evrope. Čak ne samo da smo ih obavestili, nego sam o tome razgovarao sa generalnim direktorom Pošte Evrope i ovde je pre mesec dana tačno bila skupština, generalna skupština Pošte Evrope i za govornicom sam takođe sve učesnike, a bilo je preko 100 zemalja učesnica na Pošte Evrope obavestio o nasilju koje je Kurtijev režim sprovodi na Kosovo i Metohiji. Nažalost, nikakve reakcije nije bilo. Ne očekujem neke velike reakcije ni na ovo divljačko ponašanje Kurtijevog režima, ali nećemo se predati, mi ćemo nastaviti da radimo i da pomažemo našim ljudi na Kosovo i Metohiji. Kao što smo radili ih ovih par meseci od kako su ukinuli pošte, mi dalje obezbeđujemo ljudima i plate i penzije i pisma na način na koji to mi možemo da učinimo.